I pozdrav, vidimo ime Apple Girl i da ćemo igrati Agariju na telefonu Agariju. Evo ovako, znači, ovo je prva epizoda Agarija. Na telefonu, veoma je ekstra. I, mislim, isti je ko Agarija na kompjuteru. Da, tako da. Evo ovako, samo imam ovdje tabela i ovdje se vidi, evo ja sam 61. Ne, i pojao me je browser. Ajde. Dođi mali. A isti smo. Tako. Idemo. Ajde, ne ti. Nemoj da me pojedeš. Dođi. Dođi ti meni. Dođi. Bežim. Aj. 6. Spavljamo super. Idemo se tu. Kako se može. Uđi. Kako nam zvuči. Ajde. Ćao. Tako. Pojedena sam, ne. Da. Bože. Ajde. O Bože, beži. Juj. Gdje? Evo ga, idemo. Ne, sad je već. Idem. Hajde sad ako neko može da dođe. Beži, tako. Ne. Takat. Mislim da više ne mogu unutra. Da, mislim da je to bilo posljednje unutra. Dođi, mali. Dođite mi meni. Ne vezi. Stavila sam se zbog toga lice s noge. To nije normalno. Beži. Sad mogu ponovo unutra. Ajde, Šanik, ajde. Dođite. Jaj. I pojao me je. Kako mogu da me pojede? Smiri se vera. Mogu neki? Oj, tu je veći od mene. Dobre. Dobre, uspela sam napraviti. Tako. Sad nešto mi crkne, nikako. Ne. Rastavila sam se. O ne. Beži. Tako, super. I da. Više nije super. Ne. Bežim. Ne. Zašto? Idemo ovako mali i slatki. Da, vidimo jednu partiju. Da. O ne. Pustite me na miru. Bežim ja. Idemo neta. Bežim ja.
Tako. Ne. Ne. Ti ne možeš pojesti Mr. 8. Ti dođi meni. Ne, više ne. Ne, više ne. I ti mali dođi. Ne, nemoj kod ljubičastog. Ne. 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 Zašto me ne voli niko? Dođi, zašto si tako zao? Dođite malo. Dođite malo, deč. Ajoj. Ne. Ne. Ne, Mr. 8. Nećeš me pojesti. Dođi ti meni, mališa. Dođi. Tako. Da vidimo. Kako to sreće. Druga. Sreća.